Alternativna goriva u svetu se koriste već decenijama. U Srbiji su postala uobičajena pojava kada je računica pokazala da je isplativo i kada smo se uverili da auto neće planuti sam od sebe dok uživamo vozeći kroz prelepe krajolike. Prvo je to bio tečni naftni gas, a zatim su se pojavili hibridi sa strujom. Međutim, ušteda je primarna isto koliko i jeftina ugradnja i zato se sve više naginje ka vodoniku. Kompjuterske analize su jedno, a praksa nešto sasvim drugo. Zato smo rešili da uradimo test poznat većini vozača. Sad ćemo da napravimo jedan eksperiment na srpski način. Da smo negde na zapadu ili u Nemačkoj, verovatno bi ovaj auto priključili na kompjuter da vam kažemo kolika je potrošnja. Ali, pošto nije takva situacija i sumnjam da biste nam verovali, mi smo to rešili da uradimo na naš način. A to podrazumeva da sipamo gorivo do čepa, onda izmerimo koliko smo kilometara prošli i zatim ponovo sipamo gorivo do čepa i vidimo koliko smo goriva manje potrošili. Možda uštede neće biti uopšte. Proverit ćemo. Za početak da natočimo do vrha. Evo ga. Sipali smo do čepa. Svako ko se iole razume u bezbednost rekao bi vam da ovo ne radite. I mi se sa tim slažemo, ali smatramo da je ovo najbolji način da proverimo koliko ćemo goriva uštediti kada ugradimo HH uređaj. Sad samo da platim pa nastavljamo s eksperimentom. Poništavamo merače potrošnje i pređene kilometraže i spremni smo za novo merenje. Stavili smo sve na nulu. Ja sam spreman. Idemo. Krenuli smo sa benzinske pumpe Zmaj 1. Gotovo sve vreme ćemo se kretati autoputem. Na isključenju za Šimanovce pravimo polukružno i vraćamo se na autoput, ali ovog puta u pravcu Beograda. Vozimo do prvog isključenja za Beogradsku arenu gde ponovo pravimo polukružno i nastavljamo do početne tačke, benzinske pumpe Zmaj 1. Kružni put dugačak je nešto više od 51 km, pa smo smatrali da je to dobar uzorak. Tokom prvog dela testa trudimo se da održavamo obrtaje na 3000 i brzinu na oko 105 km na čas, što odgovara obrtajima u petoj brzini, ali i uslovima puta i propisanoj brzini. Isključili smo sve elektropotrošače, osim svetala koja su zakonom obavezna. I dok se kontrolišemo da ne pritiskamo papučicu gasa, objasnit ćemo šta tačno znači voziti na vodonik. Počet ćemo od elektrolize, procesa koji se provlači kroz gradivo osnovne škole. Cilj je jednostavan, razbiti molekule vode na sastavne delove, vodonik i kiseonik. Za to nam je potrebna električna struja koju propuštamo kroz par elektroda uronjenih u vodu. Negativno naelektrisana elektroda naziva se katoda, a pozitivno naelektrisana elektroda naziva se anoda. Voda je sama po sebi dobar provodnik, ali nema dovoljno slobodnih iona i zato je potrebno dodati neki elektrolit. Elektrolit je supstanca koja sadrži slobodne ione koji pojačavaju efekate električne provodljivosti. Svaka elektroda privlači ione obrnutog naelektrisanja. Pozitivno naelektrisani ioni, kationi, kreću se ka katodi, dok negativno naelektrisani ioni, anioni, kreću ka anodi. U procesu raskidanja ionskih veza i njihovom skupljanju kod odgovarajućih elektroda formiraju se željeni elementi ili jedinjenje. Kako to funkcioniše na konkretnom primjeru, pitali smo stručnjaka koji se već godinama bavi proizvodnjom i ugradnjom HHO uređaja. Mi smo iz Galilea. Sve što radi plod je priznatog naučno-istraživačkog rada koji je prvenstveno testirao na ličnom primjeru. Ovde, na ovaj deo, se sipa voda na ovom aparatu i evo mi ćemo sad upravo demonstracije radi da prikažemo, ovo je destilovana voda i evo ja ću da probam destilovanu vodu. I mi želimo da se uverimo da je u pitanju voda. Jeste voda. I evo sipat ćemo u aparat. Znači u aparat ide voda, destilovana voda, a iz aparata dobijemo taj zapaljivi gas. Taj zapaljivi gas je vodonik, a dobija se već pomenutom elektrolizom. Znači uključit ćemo ovaj aparat. Iz ovog aparata, evo ga, to je ovo crevo. Znači iz ovog aparata izlazi taj zapaljivi gas. Međutim, sad je
taj gas je bez boje, ukusa i mirisa. Znači to je vodonik i kiseonik gas. I on se sad ovde ne vidi. Ali evo mi ćemo sad da ga vidimo ovde u ovoj flaši. Inače ovde je sipan deterđent za sudove da bi dobili penu, da bi mogli da prikažemo u stvari. I ovim balončićima ovde mi imamo zarobljen taj gas. Ovo je taj gas koji ide u motor sa unutrašnjim sagorevanjem goriva. Znači to je taj gas vodonik. Kako zapaljivi vodonik reaguje kada se upumpa u motor sa unutrašnjim sagorevanjem? Evo sad ćemo to slikovito da prikažemo. Vodonik nije nosilac energije, već svojim učešćem u procesu sagorevanja goriva doprinosi većoj iskorišćenosti energije goriva. Samim tim, za isti pređeni put potrebno je manje goriva. A u međuvremenu mi stižemo i do početne tačke. Sipali smo ponovo do čepa i u rezervoar je stalo tačno 3,78 litara. Da platimo, pa pravac na ugradnju. Odmah se počinje sa radom. Odmah se počinje sa radom, treba nam 3 sata da ugradimo vodonik, tako da... Jel mogu ja nešto da vam pomognem? Ne, nema potrebe. Možda sednete i da sačekate da bude gotovo. Okej. HHO uređaj nije baš mali, ali nije ni prevelik, pa je potrebno pronaći mesto koje neće narušavati estetiku, ali mora da bude i lako dostupno. Malo gore, malo dole. Izbrusiti, iseći, odšrafiti, zašrafiti. Evo, stavili smo ga ovde, ovde mu je odlično mesto. I vjerojatno se neće ni vidjeti. Da, super. Sad još samo provući kablove i povezati čitavu aparaturu. A to znači još malo seckanja, navlačenja, uvlačenja i zavrtanja. Posle smo završili, aj probaj sledeće da ga upališ. Da ima. Ja da stavim plastiku samo ovdje. Radi, dobro je, to je to. Gotovo. Odlično radi. Radi. Ukoliko se odlučite da ugradite HHO uređaj, nemojte zaboraviti da tražite prateću dokumentaciju, garanciju i specifikaciju za uređaj i ugradnju, jer svaka izmena na kolima podleže kontroli Agencije za bezbednost saobraćaja. A sad pravac benzinska pumpa, da proverimo šta smo uradili i da li HHO uređaj zaista štedi. Ok, ugradili smo uređaj, uradili smo prvi deo testa, sad sledi drugi deo testa. Ponovo točimo do vrha, pravimo isti krug i provjeravamo da li smo nešto uštedili. To je to, krećemo na put. Izašli smo na autoput, postigli smo brzinu od 105-106 km na sat. Broj obrtaja je 3000 obrtaja u minuti. Trudimo se da uslovi budu isti kao kada smo prvi put merili potrošnju.
Podsjetit ćemo, vozimo isti krug kao u prvom testu. Od benzinske pumpe Zmaj 1, gde smo natočili gorivo autoputem do isključenja za Šimanovce, gde pravimo polukružno, vraćamo se do petlje kod Beogradske arene, gde na prvom kružnom toku još jedanput pravimo polukružno, izlazimo na autoput i vozimo do benzinske pumpe, gde ćemo napuniti rezervoar i izmeriti potrošnju. I dok se vozimo i kontrolišemo potrošnju, evo još nekih savjeta kako najlakše možete uštediti gorivo. Za početak redovno provjeravajte pritisak vazduha u gumama, jer ispumpane gume kao i prepumpane gume samo doprinose većoj potrošnji. Ukoliko imate klima uređaj, možda je bolje da bude uključen nego da budu otvoreni prozori. Otvoreni prozori stvaraju velike turbulencije vazduha i samim tim utiču na aerodinamiku automobila, što dovodi do veće potrošnje. Koliko da znate, svaki potrošač električne energije u kolima, ukoliko je uključen, takođe utiče na potrošnju goriva. Stigli smo do pumpe. Sad ćemo sipamo gorivo i da vidimo koliko se to razlikuje od prvog testa. Test smo započeli pomalo skeptični, ali na samom kraju ispostavilo se da je ušteda tačno koliko proizvođač i obećava, između 20 i 30%. Zadovoljni, odlazimo da napravimo još jedan krug.